Karantin posle nekog vremena može da vam dosadi, ali život ne mora da stane ako imate internet. Kultura, edukacija, sport, razonoda poslednjih dana preselili su nam se u virtualni svet. Evo šta sve možete da radite ovih dana, a da ne izađete iz kuće. Bojana i ja vas pozivamo da se družite s nama. Ne samo što je napisala predivne priče za decu, Jasminka Petrović od juče ih i čita svojoj publici koja dane provodi u karantinu. Moja davnašnja ideja jeste da zapravo knjige i igra spašavaju svet, jer to je onako direktna tonifikacija radosti. Pošto sad ima zaista mnogo i straha i panike, mislim da je to najbolji lek. Ovakav vid interakcije sa svojim čitaocima odavno je planirala, a sada je dobra prilika. Koncept je vrlo jednostavan. Ja imam kratak uvod, čitam jednu celu priču ili deo knjige i Bojana Lukić postavlja zadatak. Kako odmiče vreme, sve više nam se javljaju naši prijatelji koji se uključuju sa svojim snimcima iz svojih kuća i svojih dvorišta i to onda vlada sve montira. Dok imate viška vremena, poželjno je, kažu, da započnete i neki hobi. Svetlana je iz svog karantina otpočela snimanje vodiča za dekorisanje torti. Smislila sam način da prikažem drugima neke stvari kako ih ja radim i to će možda biti uvod u neku online školicu koja je za sada besplatna. Onda sam postavila na Instagram story pitanje da li se ljudima to svidelo, da li žele još. Većina je rekla da, tako da za danas spremam jedan novi tutorial. Pozorišne predstave, časovi plesa, jezika, sportski treninzi, sve može na daljinu. Sporta, odnosno fizičke aktivnosti bi trebalo da ima u svim vremenima, pa i u doba korone. Baja već dva meseca drži online časove joge, a sada u skladu sa novonastalom situacijom jedino tako i može. Energija ne poznaje za granicu i negde sam bila baš srećna što smo srušili i prostorne i vremenske barijere. Zaista je efekat grupnog časa baš kao da sam ja u prostoriji sa svim tim ženama. Putem interneta možete da obiđete i muzeje, pročitate knjige, odgledate filmove, a kad se nakupi stresa, evo tehnike disanja koja opušta. Ajmo zajedno. Nataša Jovanović, Televizija Nova. I kako u svemu ovome što nam je život svima danas, manje više svima nama u Evropi, ostati mentalno zdrav? To je pitanje koje danas postavljamo našoj sledećoj gošći. Ona je psiholog Ana Vlajković. Ana, dobar dan i hvala vam najlepše što ste nam došli među nama. Za početak, je li moguće? Moguće. Moguće, naravno. Moguće, svakako. Moguće. Međutim, ljudi zaista već sada vidimo pojedini. Jako teško doživljavaju i same ove najave da će morati da ostanu dugo u svojim domovima, pogotovo stari, pogotovo penzioneri, deca su nam u kućama sasvim izvesno već do kraja školske godine. E sada, to stanje u kome smo svi, kakve posledice može da ostavi? Posledice mogu da budu veoma ozbiljne, zato što svaka izolacija prosto nije prirodna za ljudsko biće. Mi smo socijalna biće prvenstveno i mi volimo da budemo u grupi, volimo da budemo u gužvi. Bilo je čak i danas su van svih pravila penzioneri neki sedeli po kafićima gde inače sede. Teško je rutine promeniti. Međutim, posledice dugotrajne izolacije, zvali to karantin, samoizolacija, kako god, će imati neminovno posledice, naročito po ljude koji već imaju određene psihičke probleme. Znači, to su ozbiljnije posledice. Blaže posledice će osjećati svi stanovnici Srbije. I šta sada da uradimo da ih nekako što lakše prebrodimo? Kada ljudi počnu u prvim trenucima da osjećaju anksioznost, uznemirenost zbog toga što su svoje četiri zida i što ne mogu da izađu. Ko može prvi da im pomogne? Možda njihovi ukućani. Koji je neki prvi savjet koji im će dati? Prvi i osnovni savjet je da mora da postoji rutina. Treba da se osmisli jedan plan.
plan, dnevni plan za celu porodicu. Raspored. Raspored. Znači, od buđenja, kuvanja kafe, ko kuva kafu, znači, čak i osobe koje same žive. Znači, da naprave plan od ujutru do uveče, šta će uraditi tog dana? Čuće se sa komšinicom Jovan. A zašto je to važno? To je važno da bi se napravila struktura i da bi se održao jedan privid normalnog funkcionisanja. Sad se neće ići u prodavnicu, znači, naročito stariji sugrađani neće ići u prodavnice, neće izlaziti iz kuće, ali će zato razgovarati telefonom sa nekim prijateljicama sa kojima nisu, možda će naučiti da koriste neku aplikaciju na kompjuteru ili na telefonu koju nisu znali da koriste, ali sad da bi stupili u kontakt sa nekim iz inostranstva će to naučiti. Znači, to je jako bitno jer se tako vraća osjećaj kontrole nad sobstvenim životom. Znači, nešto smo uradili u toku tog dana, nije vreme prošlo u ležanju u krevetu i gledanju u plafon. Da, što bi negde bilo najgore. Sada neke vaše kolege su se javile preko društvenih mreža, počele da nude neku vrstu pomoći svima onima koji smatraju da im ta pomoć treba. Pa bih voljela sad samo da narednih par minuta posvetimo tome, jer pretpostavljam da nije svaka pomoć ona pomoć koja nam je potrebna. Kako to isfiltrirati? Kako znati koja je prava adresa na koju se obratiti u momentu kada osetimo da je ipak stručna reč ono što nam nedostaje? Da. Imamo nekoliko nivoa psihološke podrške u situacijama katastrofa. Mislim, ovo je nešto što na engleskom zovu disaster. To je, bez obzira, znači, to može biti nešto što je situacija trenutno, kao što su bile poplave 2014. godine ili veliki zemljotres. Vi ste radili sa ljudima koji su bili pogođeni poplavom? Da, ja sam koordinirala kompletnu psihološku prvu pomoć ispred Vlade Republike Srbije. To je nešto što je sada još neophodnije organizovati nego 2014. godine. Tada smo imali ograničeno trajanje i otprilike imali smo ograničeni broj pogođenih ljudi, njihovih najbližih i tako dalje. Sada je trajanje, već znamo, mnogo duže, a pogođeni su manje više svi. Manje više cela država je pogođena, ne manje više nego je cijela država. Da, ali ima naznaka, ja se izvinjam, ja samo moram, pošto nemam mnogo vremena. Da, je li ima nekih naznaka da će to, juče ovdje bio vaš kolega Goran Tomin i on mi je rekao također da je ovo bitno da se reši na nacionalnom nivou. Ima li naznaka da će biti formirani timovi koji će voditi računa i o našem mentalnom zdravlju? Vidite, mi kompletno, znači, strukturu, organizaciju, sve to imamo, to sve postoji i to je 2014. godine premijer, a danas predsednik, gospodin Aleksandar Vučić, on vrlo dobro zna i kako je funkcionisao program i vodio je, znači, brigu o tom programu kao i o svim ostalima 2014. godine. I prosto samo treba angažovati, znači, te resurse koji već postoje, znanje koje postoji. Nažalost, naši profesori koji su u tom trenutku bili oni koji su nas supervizirali, nas najstarije koji su supervizirali, oni su sada u onoj kategoriji koja ne sme da izlazi iz svojih domova, ali su i dalje tu. Dobro, ostali ste vi mlađi koji imate iskustva. Upravo to, upravo to. Zato sam ja i tu danas upravo da govorim o tome da je neophodno. A šta mi danas radimo? Mi danas apelujemo na vladu da aktivira timove, da pomognu ljudima. Da, ti timovi postoje, neophodna je koordinacija, trenutno je to rasuto na više grupa, ne postoji jasna supervizija, ne postoji jasan debriefing, ne postoji razdvojenost kome će se pomagati, znači da li su to opšte građanstvo, da li su to zaposleni u zdravstvu, zato što je njima potrebna, prvenstveno je njima potrebna pomoć, na njima je najveći pritisak, na njima će biti tak pritisak i kod njih će vrlo brzo doći do sindroma sagorevanja. Znači, mi njima moramo da pomognemo da bi oni mogli da pomognu nama. Da, ovo je trenutak kada su call centri koji inače postoje u svrhu psihološke pomoći izuzetno preopterećeni i ljudi čak i ne stižu da se jave na telefone. Još samo da dodamo taj detalj. Da li je ovo moment kada možemo da se javimo bilo kome? Šta vas u stvari pitam? Da li je svako ko kaže javite mi se, ja mogu da vam pomognem, kompetentan da nam zaista pruži adekvatnu pomoć, a da ne napravi dodatnu štetu svojim činjenima? Nažalost, nije. Mislim, moj kolega Goran je sinoć rekao, svaki neprofesionalac može da pruža psihološku prvu pomoć. Može posle proselekcije i vrlo obimne obuke. Može, naravno, ali postoji selekcija i postoji obuka. Mi za to nemamo vremena.
Mi smo imali plan da se to napravi kao neki centar koji bi obučavao ljude po celoj Srbiji da se ne bi ponovio nekada Obrenovac. Nažalost, drugi su bili prioriteti države, uvek je mentalno zdravlje nekako pude po strani, sve dok ne dođemo u ovakvu situaciju kada se suočimo sa jednom velikom krizom koja će praktično uticat će na produktivnost našeg društva u godinama koje slede. Mislim, ovo nije znači situacija koja će se razrešiti brzo, ovo nije intervencija koja će se lepom rečju, razgovorom, smirivanjem situacije i tako dalje, ono što je prva intervencija koja se radi, koja se radi u stvari u toj prvoj pomoći, zato se tako i zove. To nije situacija koja će se tako rešiti. Mi ćemo imati krizne intervencije, mi ćemo imati dosta sindroma sagorevanjem. Mislim, tako da je to nešto na što moramo da računamo. Kako prepoznati čoveka koji je u krizi ili čoveka koji ima sindrom sagorevanja? Kako prepoznati nekoga, možda u našoj okolini, pa da znamo, treba mu pružiti pomoć? Prvi simptomi su simptomi na predelu ponašanja koje svako od nas može da vidi. Znači osoba koja je inače mirna, staložena i tako dalje, postaje besna, nervozna, ne može da izdrži u četiri zida, udara vratima i tako dalje. Pojačana konzumacija duvana, prekomerno pijenje alkoholnih pića, konzumacija narkotika. Znači, zloupotreba terapije. Znači, ljudi pokušavaju da se smire veštačkim putem. Veštačkim putem pokušavaju nešto da urade. Da li je to sad smirivanje, da promene stanje svoje svesti. Znači, mogu tako da kažem, jer nekada se smira, a nekada postane mnogo gore. Uglavnom, to može da vodi do mnogo većih problema na koje, naravno, naš zdravstveni sistem ne može da odgovori. Centri, call centri koji su sada otvoreni, Institut za mentalno zdravlje, Lazara Lazarević, znači, to su izuzetno važni resursi i važni su resursi za osobe koje su već suočene sa određenim poteškoćama. Ali da li je to danas jedina adresa kada govorimo o telefonskim vezama? Da li su te dve institucije jedina adresa za koju vi danas možete da kažete to preporučujemo ili možemo da pomenemo još nekog? Trenutno ja ne mogu stvarno da pomenem nikoga, jer bih pominjala poimence ljude za koje znam da znaju šta rade, koji znaju šta su krizne intervencije. Mi smo sada u opasnosti psihijatrizacije našeg društva i našeg naroda i psihoterapeutizacije našeg društva. Znači, kada vidite da vam neko nudi besplatnu psihoterapiju putem bilo koje mreže, bilo koje platforme na internetu, zapitajte se, ali ja sam u krizi, meni nije potrebna psihoterapija. Da li ta osoba zna da radi intervenciju u krizi? Mislim, tu je najveća opasnost koju mi želimo po svaku cenu da izbegnemo, zato što je ovo jedna nenormalna situacija, a sva osjećanja koje svi mi imamo, i straha i različite telesne senzacije koje osjećamo. Ja sam pre neki dan imala groznicu, neki 15 minuta, slušajući vesti da se udvostručio broj za 48 sati pacijenata, što potpuno ide projekcija, kao što je išla i u Italiji, i u drugim, i u Kini. Onako na 48. I sve je to normalno? I sve je to očekivano? Sve je to normalno i očekivano. Koja je poruka za kraj? Da kažemo ljudima, dobro proverite koga zovete, kome se obraćate. Dobro proverite kome se obraćate, proverite ako ne znate, pozovite Institut za mentalno zdravlje, oni vas mogu dalje uputiti ili vam reći, mislim, prosto niste. Za sada prosto nemamo jasnu strukturu, znači na nacionalnom nivou nemamo, znači, nikoga ko će reći, znači to nisam ja, ko će reći možda će to biti ja ili neko potpuno 16. Ali je važno da neko bude. Da neko kaže, ovo je sada pod ovim krovom i postoji supervizija tih ljudi koji rade na terenu, mi znamo po imence ko su ti ljudi. Ana, najlepše hvala što ste bili kod nas i onog momenta kada se ti timovi naprave. Tu smo za vas svakako i da damo sve informacije kome ljudi mogu da se obrate, a da budu sigurni i bezbedni da znaju da će to biti od pomoći. Mnogo vam hvala što ste bili danas među nama. Hvala najlepše. E sada u nastavku kako Igor Lazić ili ti Nigor na kreativan način koristi svoj ostanak doma, šta ima da nam poruči glumica Mina Softić, ali i kako naša koleginica Nataša Pavlović utiče na svoj komšiluk, sve to u nastavku emisije.